prvu utakmicu protiv Zvijezde smo igrali ovdje u Beogradu i mi smo trebali da dobijemo sigurno tri razlike. Ja sam imao tri šanse na toj utakmici u Beogradu, završeno je 0-0. U odvratnoj utakmici oni su bili bolji. Imali su puno šansi, mi smo praktično imali jednu ili dvije šanse i ja sam dao taj gol koji je tako ispao spektakularan i pobjedili smo tu utakmicu. I Čiro je bio prisutan. Prije te utakmice ja smo bili on u nekoj sitnoj svađi. Posle te utakmice rekao je: sine, sve ti zaboravljam. Nije me pustio da idem kući jednom nešto. Igrali smo neku prijateljsku utakmicu protiv Zagreba. Aha. Ja sam prije te utakmice rekao: tata, ja bi trebao ići za Sarajevo, mogu li ja da igram samo prvo poluvrijeme pa da idem? Kaže on: moj se, mi igramo strašno loše, 0-0, tako ono, ili gubimo, nije ni bitno. On ljut uđe na poluvremenu, ništa se meni, i ja sad čekam da mi kaže da idem, on ništa. I ja ostanem i zakasnim na taj avion. Ja sam namjerno zbrisao, on je to vidio, i onda smo bili, bilo je neki hladni rat. Aha. Ali kad sam dao taj gol, onda je sve to.